Tema otvorenog časa preduzetništva za mlade bila je stvaranje uspešnih porodičnih firmi, a kao primer predstavljeno preduzeće BioLED i tehnički pregled Jovalex. Edukacija o preduzetništvu koja u Politehničkoj školi postoji već godinama ima za cilj da pomogne velikom broju mladih ljudi da u kratkom roku steknu osnovna znanja o razvoju biznis ideja i da kroz praktične i inspirativne primere i testove provere da li je preduzetništvo karijera za njih. Oni ovde uče sve veštine i znanja koje jednom preduzetniku treba od toga šta je pre svega preduzetništvo, šta je suština bavljenja tim interesantnim poslom, onda način kako se pribavljaju sredstva za svoje realizaciju ideja, onda brainstorming, znači, sa svojim idejama, veštine komunikacije i sve ono što mi je potrebno da kada izađu za par meseci iz ove škole budu konkurentni na tržištu rada. Mi pre svega učimo šta je preduzetništvo i veštine preduzetništva što je nama potrebno kad završimo sad srednju školu nas čeka, mi se lomimo tu da li ćemo upisati neki fakultet ili ćemo početi odmah da radimo i jedno i drugo je teško. E sad nas preduzetništvo podstiče da mi bašujemo firmu da sa svojom grupom ljudi da napravimo da bismo mogli da prevaziđemo nezaposlenost u, u Srbiji prvenstveno u Kragujevcu. Maturanti su mogli da se susretnu sa bivšim džacima koji su završili ovu školu, a zatim uspeli da sa roditeljima stvore uspešne porodične firme. Ovde su mogli da sagledaju koji je biznis najbolji za njih i da nauče kako da planiraju svoj proizvod i kako da izračunaju da li je njihova ideja isplativa.